Pozdrav svima, ljudi, Muđa ovdje, dobrodošli na novi klip, ljudi moji. Danas igramo PUBG, ljudi moji. Ovo je jedan jako star game, našao sam ga u hard disku i rekao, ajde ga izeditujem, da ga izrendem, da ga izbacim. I onako, ono, nisam izbacio da ono jedan neki chicken dinner, onako dobar. Ovo je bio zanimljiv chicken dinner, nisam imao toliko kilova, znači znate već da ću da osvojimo i to. Ali, opet, bio jako zanimljiv chicken dinner, tako da gledajte ga. Ovo je bilo baš odavno, još nismo radili The Forest live-ove i imate to i u klipu, kada sam rekao da ću da snimam klipovi, da ću okrenem da radim live stream. I sve. Tako da, ljudi moji, evo nas, igramo PUBG, nadam se ćete da uživate i evo vam ga game. Šta ovo neko uključe tri puta loot jebat? 8 puta skop i 4 puta skop, jedan pored drugog. Pa kod mene 3 ranca trojke. Jebo. Da, nismo mi ušli kod nekog u kastu. Pa si vidio, možda još. Se sjećaš, ćele, prije 3 godine kad sam snimao ono The Forest, ono u šumu, kad ti Jure ni kanibali, sad je izašla full verzija. Tek sad izaš? Tek sad izaš, bilo u beta verziji sve vreme. Bre, da nisu malo zakasnili. Naravno zaboravio igrica. Ja sam zaboravio, da ona postoji. I odjednom najave izašla full verziji svi. Mislim, šta reći je. Sad ću da je pohvale za debole pore tim. Sad ću da je snio. Kod mene je samo M-ke ove, M16. Još jedan četiri puta skopje, treba neko? Meni. Ajde, sane tu, ja ću... Daj, ne veze, ne veze, ajde. Nema veze, pa ne možemo... Nemo još jedna torba trojka ovdje, kome jedan treba. Jedan dva komada svakako. Torba trojka! Može. Ja ću. Evo, inserta. Tu sam. U prizemlju. U prizemlju ove kuće ti je trojka. Dobro. Čim uđeš na vrata, odmah. Beži, jebem te usta. Ti je našao? Jesam. Znaš tu migrica, mnogo leši red. U, meni žal šupis. Moguće da ti je ping veliki. Još bijes mi dobro. Ima to ovdje M4. Ne, trebam neko onaj thumb grip. Ovi novi, ne? Meni može. Ja ću vidim ovo, gore ovu kuću. Ova kuća je lutana. Lutu neko u žutu. Evo ga liko ovdje. Majke ti tvoje. Čekaj. Stani, dolazimo, čekaj.
Mrtav. Dobro, sam bio. A nije sam, sigurno, a? Sam. Ovo je pao. Neko se desi sami put sa karom. Kako sam se uplašio, vat. Niska cijende. Opa. Leđa, leć. Ne, sam je bio. Nije bre, evo gađa izbrda. Pa čovjek umre odmah, nije sam je bio, jebote, šta ti je? Umre odmah. A ko puca onda sad? Pa puca druga ekipa, a on je sam bio. Mi su gore na brdu. Jesu, na brdu su. Kad sam te bacio, jebem ti. Eno su. Da, gore je tačno kod platu oplomo znaku. Te puko lik. Ma nemam pojma brate, sad mi spustio FPS na 15, evo. Ne bi trebalo i da se pucamo sa njim. Nokovan ja. Pogođen drugi. Nisi ovamo imao si sam 62, nisam sve mogao pokupim što nisi uzu. Ima ovdje da se luta. Čekaj će da ti idem first aider. Ajde dođi u ovoj kući. Ovdje nam smo u krugu i malo da ih čekamo da ih jebemo. Auto, desno. Ide ka nama. Odlično. Sad ću nokom jednog. Ah, dok ovaj kar repetira. Jebem u mater u pičku kad su bili mirni. Kad su bili vozili pravo, ovaj kar mora da repetira, jebem ga usta. Hvala Zine. Pa me zineš bre. Evo 60 metaka, 556 kome treba, imam ja 200. Eti pravo tu. Ej, treba pohitno sam 62. Ma ja imam sam ovaj 300 i nešto. 340. Ajmo da izađemo dole, neko će vam dođe. Imate još 556 ovdje ako. Pa čekamo ove, sad će dođu. A neću ovdje da ih čekam, ja idem na brdo. Jedan sob kola u kuću. Ideš, pa na brdo imaš ove. Ma mene boli dupe, mene dob kola u kuću da ja umrem ne pada mi na pamet. Begam na otvoreno da ja vidim kad oni dolaze, ne. Pa tamo njih si gađao malo pre sa ovo, a nije, oni su tišno dugo. Evo idu on. Evo ga auto. Stali ovdje. E sad će da vas jebu. Sad će im bacim bombu. To. Bravo. Mrtav. No, akriš jedan. Evo ga, gore posljednji. Ne sekirajte se ništa. Idem ja do njega. Pustite ga da dođe vamo. Pušaj ga od gore, Sane. Da, pucam još neko. Pazi, lijeva strana vas gađa. Da. Svi mrtvi. Brate, ej! Ubio sam ih u 20 FPS-a, vrati, igrice mi ide, ne znam kako sam ih pobio. Evo mi se one kuće, evo su kod kuće, 355! Kod kuća. Promaši ga, brate. Ovaj kar kuda više nije precizan kao što je primio. Pogađa jedan! Ušli u kuću. Ej, ajmo u krug, ej! Mi, pozadi. Ne samo kar, ništa nije precizno, ni ova nije precizno više. SKS, ovaj bre SKS. Da, ovaj ovdje umah. Ko ima kar? Ovaj ovdje dole, čale. Okej. Okay. Ovaj ko mene. Dođi, dozmite energije malo i ove džavoli. Ja imam 6 energije, 4 killera. Evo ja ću, evo ja ću. Ovdje imate 4 energije, 3 pain killera. Ima 6 puta on tu. Ima 6 puta. E. Ovaj kurac.
Bandaže ja imam. Ništa mi više ni ne treba. Ne treba vam džip, ne treba. Jok, kako ga god. Desna strana, pazite, sad će da dođe ova ekipa što pobila ove. Da, da. Pazim i levo da vidim da ne dođe neko iz grada. Uša. Možemo tu lepo negde da se stacioniram pa da ih čekam. Motor gore. Iza nas. Polako, polako, nemoj put još čekaj se popnemo. Svi. Neću. Materija dva puta. Ja mislim da stavu u ovoj kući ovde. U rušovinu. Ali one nisu u krugu. Moramo oko, ajmo. Ljudi. Nećemo, desno tamo, a? A? Zašto, brate, evo. Gleda ovo jebote, 20... Evo ga, puca. Tebe puca. Ne, nije mene, čuo sam da puca. Možda ga vidim sad odavde. Pucuje nekog, ja sam mislio da tebe puca. Ne, mene ne vidi. Ne vidim ga. Ćale. Unutra to je kuće. Ovi. Gde si stao tamo jebote? Pa čekam ovu ekipu odavde iza leđa. Pa uđu od u krug. Čekaš ti krug, baja moj. A ekipa iza leđa? Pazi, ima tu jedan, od u ruševinama. Sad ti znači se pucu svima kad će krug da te je. Bolje uđu vam u krug pa i gledaj. Ovi moraju... Ma ne moraju da moraju. Brdo! Aha, iza nas. 25! Pazi, ovi sad izlaze, ovi izlaze ljudi. Neko ih desno puca. Da, da. Evo ga ovde bre. Ili ne? Jedan je ovde kod aviona, 100%. Gore brdo, 30. Da. Nokan. Više su dole dvojica. Nokan jedan gore. Pucam je. Mrtav. Bro. Oni pazi, sa leđa pucaju. Ovi sa brda, svi su dole, pazi. Da, svi su. Ajno su bivam. Bežavamo. Desno, muđo. Evo ga, trči. Levo od nas, ljudi. Muđo, ajde ćemo mi dole u ove kućice. Oni moraju doći do ovde. Šta je bez? Šta je bilo? Uzi, idi dole i odnesi ovo, odnesi te krim to mlijeko dole. E, ljudi, ja moram da ugasim igricu pa da ju palim, 9 FPS-a mi ide non stop. Dobro. Ja sam sakrio od u kućicu. Ja će vam doći sa leđa. E? Da. Bio je na brdo, pucu sam. Dobro, čekaj, čekamo. Čekaj ga tu da. Čekaj, samo muđo dok uđem. Dobro, ja ako on dolazi, ja ne mogu da čekam tebe da ti uđeš. Puca me. Pogođenje, 155. Trči gore. Kiluje se. Pazi, desna strana. Da. Ajmo mi levo vam, a? Ajmo. Kako i on beži? Opa, ima još jedan. To je desno od nas. Daj ga ovdje levo gore. On si razi nije. Sa leđa. Pogođen jedno. Aha, eno ga, trči on.
Jebem ti sve. Broj. Isto tamo gdje 170 ga pucaj. Pogođaj dva put, ej. Jo, s ove strane ih ima. Na kome? M4-kom, brate. Pazi, ne vidite. Gore su ti čale na vestu. Vidio sam ih. Okej. Heal se. Vidim ga. Vidio me, brat. Ja ti smoke, baci smoke. Uvijek nam iđe nas. Ako nas onaj vidi, najbolji smo. Dobre. Bomba, begaj. Evo, silaze. Ne, će mi. Gađa mi. Dva put, ej! Ne seri, gađa, ovo nije se računalo. Evo ga, iza nas. Nokan, jedan. Kod kućice dole. Da, kod kućice. Killujem se. Jebe mamu. Evo ga kod mene! Kod mene, ljudi! Evo, tu sam. Jel ga vidite? Ne vidim ga odavde. Tačno smo mene. Begaj ti. Nokan. Bravo. Ne, pucam od gore. Killujem se. Pazite levo, znači levo je lik. A ja ću ovog da rešim sad. Mrtav! Ovde! Bravo. Ovde je posljednji. Znači mu jebe mamu. Gdje više bombe sam bacio. Kako te ovo nije ubilo? Glavo! Me jebe neko! Beč nas! Moramo ovam u krv. Ovaj je kod kućice. Još je kod kućice neko. Da, sad je pobegao tu kućice. Iza kućice stoji. Vidim ga. Sljedeći glic. Pogođen! Jaj, ti smo ga u glavu pogodio i nije pao! Bravo, mamu mu jebe mu usta. Ajmo u krug ovamo, e. Ajmo. Uzme zi, čekamo. Evo, jedan desno bega. Ajde safe ovdje u krug. Iza nas ljudi. Dođi ovdje, muđo. Jo, iza mene su bukvalno. Dobro, evo tu branim. Oni se pucaju. Da. Ovaj brate puca sa kalašom svakom u čast. Ja ne mogu da veram. Neće oni ovdje, nemam šans. Pazi, ispred nas ih ima ovdje gore. Evo ga si ispred nas gore! North! Iza nas! North! Vojcu sam vidio. Okay. Ja pijem ovaj. Ako njih je krv tamo. Evo, pucaj se. Samo nek se pucaj. Nokali su. Ljudi, mi ne možemo odavde da uđemo u krug, moramo sa te strane. Au. Ajmo polako. Ja ću idem dole. Ajde dole, Đale, sigurnije. Još dvojica! Dvojica, tu su. Pazi, ja nije tu preko, braća. Ja idem ovo. Ja sam ovdje u krugu. Vidim da su ovi pali. Ne! Gore su za nas! Preko nas tačno. Ja nokan, još taj gore. Taj gore osao. Evo ga. Baću bombu, bega odatle. Jesmo u krugu. Mrtav. Bravo. Dva kila, ovo mi je najgori game u zadnjih mjesec dana.
Hvala svima na gledanju, stvarno je bio zanimljiv game, nadam se da ste uživali, ako jeste stavite like, share i subscribe. Mi smo imamo nekom od sljedećih klipova, bio muđa i danas je bio jedan jako, jako zanimljiv, ali po meni jedan najgori game koji sam igrao jer imao sam samo 2 kila, a obično imam malo više, ali samo 2 kila bukvalno, a toliko ljudi sam nokovo, ali jevi ga, šta se radi. Hvala svima na gledanju, vidimo se na nekom sljedećih klipova, bio muđa i mi smo nas igrali GTA 5, kurac moj, nismo igrali GTA 5, igrali smo PUBG, veliki pozdrav, rapapapa.